Živimo u svetu koji je preplavljen rečima. Svi nešto govore, objašnjavaju, dokazuju i viču. Buka je postala mera našeg prisustva i u toj sveopštoj galopirajućoj vrevi moderni čovjek je izgubio jednu uzvišenu, skoro zaboravljenu vrlinu, tajnu kreativne, plodne tišine. Ako želimo da razumemo kako se ta tišina pretvara u najveću ljubav koju je vaseljenja ikada videla, moramo se zagledati u lik one koju generacije nazivaju presvetom, u presvetu majku Bogorodicu. Ona nije samo istorijska ličnost iz novozavetnih zapisa, ona je srce čovečanstva koje je reklo da stvoritelju. Ona je prozor kroz koju je večnost ušla u naše prolazno vreme. Zamislite tu tihu devojku iz Nazareta, kada joj arhangel Gavril donosi vest koja prevazilazi sve zakone prirode, vest da će roditi spasitelja sveta. Ona se ne buni, ne traži naučna objašnjenja, niti se gordi. Njen odgovor je vrhunac slobode i poverenja. Evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. U tom neka mi bude krije se najveća revolucija u istoriji čovečanstva. To nije bila slepa pokornost, već ljubav koja se potpuno prazni od sopstvenog ega da bi u sebi primila Boga. Bogorodica je prvo začela Hrista u svom srcu kroz veru, pa tek onda u svojoj utrobi kroz telo. Ona je postala šira od nebesa, jer je u svoje biće smestila onoga koga čitava vaseljenja ne može obuhvatiti. Iz njene tišine rođen je Logos, reč života, i od tog trenutka njen život postaje neraskidivo vezan za krst i vaskrsenje. Evanđelje nam otkriva jedan prelepi detalj o njoj. Kada su pastiri i mudraci dolazili da se poklone Bogomladencu u pećini i kada su se svi divili čudima, evanđelist Luka zapisuje: a Marija čuvaše sve reči ove i slagaše ih u srcu svom. Bogorodica je majka koja ne iznosi svoju tajnu na trg, ona je čuva u dubini svog bića, ona posmatra svog sina kako raste, sluša njegove prve reči, a kasnije gleda njegova čudesa i propovedi. Ona uvek stoji u senci, nikad ne traži pažnju za sebe, sve njeno je okrenuto ka njemu. Čak i njena jedina zapovest koju je ikada uputila ljudima na svadbi u Kani Galilejskoj glasi: šta god vam kaže, učinite. To je njeno zaveštanje čovečanstvu za sva vremena. Ona nas ne vezuje za sebe, već nas tiho i uporno upućuje na izvor života, na svog sina. Ali ljubav koju Bogorodica nosi nije bila pošteđena najstrašnijih bola i briga. Starac Simeon joj je još, kad je Isus bio beba, prorokovao: a i tebi samoj probošće mač dušu. Taj mač je probio njeno majčinsko srce na Veliki petak pod krstom na Golgoti. Provedimo trenutak u toj tišini pod krstom. Svi su pobegli. Učenici su se sakrili, a jedinorodni sin visi između neba i zemlje u telesnoj agoniji. Bogorodica stoji tamo. Kakav je to nadljudski opraštajući mir morao biti u njoj. Ona ne kune dželate, ne traži osvetu sa nebesa. Ona sastradava sa svojim sinom, pijući čašu gorčine do samoga dna. I u tom najstrašnijem momentu Hristos joj se obraća pokazujući na apostola Jovana: ženo, evo ti sina, a zatim učeniku: evo ti majke. U tom trenutku pod krstom Bogorodica prestaje da bude majka samo jednog čoveka. Ona usvaja Jovana, preko njega usvaja i sve nas. Svakog čoveka koji plače, svakog ko strada, svakog siročeta i sastradalnika ove surove doline. Njeno majčinsko srce se na Golgoti raširilo da obuhvati čitav ljudski rod. Zato u pravoslavnom hrišćanskom iskustvu Bogorodica zauzima tako posebno nezamenljivo mesto.
kada nam se čini da je Bog daleko, kada nas pritisne krivica zbog sopstvenih padova i kad nemamo hrabrosti da podignemo oči ka nebu, mi trčimo njoj. Jer ona je majka, a majka razume pre nego što išta kažemo. Ona zna kako kuca ljudsko srce, jer je njena utroba bila prebivalište čoveka. Njena ljubav nije hladna doktrina, to je topla Marijina marama koja briše suze očajnima. Ona je brzoposlušnica koja čuje svaki tihi uzdah izgovoren u mraku naše sobe ili tišine prirode. Kada se zagledamo u njene ikone odigatrije, one koje pokazuju put, vidimo tu savršenu ravnotežu. Jednom rukom ona drži sina, Hrista, a drugom nas poziva da mu priđemo. Na njenom licu nema panike, nema straha od ovoga sveta, već samo onaj duboki okeanski mir one koja zna da je svetlost već pobedila tamu. Bogorodica je prošla kroz svoje uspenje. Njena smrt je bila samo kratki san nakon koju je sin u slavi vaskrsao i preneo večnost. Ona je otišla ispred nas da nam pripremi dom. Ona stoji sa desne strane prestola kao carica nebeska, ali sa onim istim, toplim, nazaretskim srcem koje kuca za svakog od nas. Na kraju našeg puta kroz ovu zemnu zajednicu, kada se utišaju svi zemaljski glasovi, kada stane vreme, mi verujemo da nas tamo pored Hrista čeka i njeno blago lice. Ona koja je u tišini rodila reč, u tišini će primiti naše umorne duše, pokazujući nam da je ljubav jedini jezik koji večnost razume. I u tom zagrljanju svaka drama našeg života konačno će naći svoj smisao i svoj večni mir.